Ja moram da vam čestitam. Išlo je iz četvrtine u četvrtinu. U prvoj krenuli smo dobro, posle ste vi zaigrali dobro i završnica bila neizvesna, bez obzira što smo imali 4-5 razlike. Rašić kad je ušao, ipak je bilo mirnije po temperaturama, je odigrao meč, što vas ne treba da interesuje. Ne znam da li je bio pun roster, da li vam je neko nedostajao, vidim tu ima dosta dece na klupi. Tek čestitam i za pobedu protiv Kolubare i danas ste bili čvrst protivnik. Hvala puno, ovaj poenta. Mene kao trenera, kada radim trenerski posao, prvo da dam celog sebe, da stvorim neko poverenje, pre svega među igračima, onda i da igrači posle određenog vremena počnu meni da veruju. Ovaj, mislim da zaista igramo dobro, da igramo kvalitetnu košarku. Bili smo, verujte mi, tri puta oslabljeni nego vi večeras, jer najbolji igrač, neću kažem najbolji igrač, ali prvi potrošač i prva opcija u napadu Stefan Stefanović nije bio na utakmici, Bogdan Veličković drugi potrošač loptu iz Miladinovića nije igrao ovu utakmicu i nisam želeo ništa da rizikujem, jer ima povredu bočnih ligamenata, jer mi treba za nastavak prvenstva. Mi trenutno imamo skor od kad sam ja došao u ekipu, ajde tako kažem, iako ne volim da pričamo o sebi, 3-3 i potrebno su nam još 5 pobjede za siguran opstanak. Mi to imamo kod kuće, svaka pobjeda na strani je nama zlata vredna, što smo stvarali u Zrenjaninu, pobjeda protiv Kolubare je potpuno iznenađenje, mislim da je dobro odjeknulo i u nastavak prvenstva poenta svega je da treniramo dobro i da se, kao što sam rekao sad momcima u slačionici, čestitao sam im na pobjedi i poenta svega je da održimo kontinuitet dobrih igara, jer u košarkaškom svetu nešto najbitnije, a i generalno u životu, je održati kontinuitet. Tako da smatram da ako budemo održali kontinuitet ovako kvalitetne igre, plus sa dva povređena igrača, mislim da mi nemamo šanse da ispadnemo iz lige. To je neki moj proračun, jer mislim da zaista igramo jednu kvalitetnu košarku, a pobjede protiv Proletera u gostima, protiv Kolubare kod kuće, protiv Palanke kod kuće, protiv Konstantina smo imali dobijen meč koji smo izgubili 14-0 serijom Konstantina i protiv Pirota smo igrali jednu egal utakmicu, opet kažem, sa bukvalno 5 i po igrača. Evo tako. Mlasi čovek, želim te da napreduješ i da jednog dana treniraš i veće klube. Hvala puno, mislim, želim ja vama kao košarkaš klube sve najbolje.